Dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam vaš domaćin, Ratko Femić. Nekada je svet bio takav da je i Bora Čorba pevao dok se kokaju Irak i Iran. Svi, jeli, se sekiraju, ja sam Iran. Danas više to ne možemo da kažemo, jer svet je ipak postao jedno globalno selo. Sukobi na jednom kraju, jeli, zemaljske kugle se odraze i na neke druge krajeve. Nas, na nesreću, ništa ne zaobilazi. A danas ću o tome da razgovaram sa mojim gostom, profesorom, univerzitetskim profesorom Dejanom Miletićem. Profesore, dobrodošli. Bolje vas našao. Vi ste, jeli, predsjednik Centra za proučavanje globalizacije. Pa kad se bavim politikom, onda, kažem, bolje na centar da to prebacim odgovornost, jer nikad nisam načisto šta će mi se desiti posle toga, tako da ja uvek sa zadovoljstvom pređem na centar. U pravu ste. Pa evo, koliko je tačna ta konstatacija da danas baš i ne možemo da posmatramo izolovano ove događaje u svetu? Pa, međuzavisnost je dramatična, a posebno za jednu malu Srbiju u okruženju NATO i Evropske unije u sred Balkana. I sada, kako se to zaoštrava, tako se komplikuje i veća je odgovornost na nama da prave odluke donosimo. Generalno u svetu, to su takva previranja trenutno i kompleksni odnosi, ja bih rekao, među velikim silama, gde se svako pozicionira i nemilosrdna je borba. I čini mi se da ona neće brzo završiti. Tako da, u tom smislu, ne možete da se ponašate kao nezavisni, kako smo mi to priželjkujemo nekad i kako naši političari rado to kažu, nezavisni, neutralni, pa ništa vas ne interesuje. Nego gledate da se udružujete, da budete jači zajedno, jer prosto ta neka koncentracija ekonomska, vojna i tako dalje, garantuje da možete normalnije da funkcionišete. Pa evo, Srbija je sada praktično pristupanjem Crne Gore NATO savezu skoro okružena NATO državama, jeli, osim Bosne i Hercegovine, koja ne ulazi tu više zbog Stare Republike Srpske. I Makedonije, ali je već gotov proces ulaska Makedonije. Da. Da kažem, gde su Srbi, tu dođe problemi oko evroatlantskih integracija. Ali, nažalost, i mislim da smo završili sa tom fazom. Imam utisak da je došlo do nekog malog otrežnjenja i da će tek doći, jer prosto radi se o budućnosti. Ne radi se o tome da li se nešto sviđa ili ne. A mnogo je vremena prošlo da bismo dozvolili da i dalje budemo neuspešni. Mi moramo da razmišljamo kao narod, ne pričam ja o dnevnoj politici sad, uopšte nemam u vidu to. Nego strateški da gledamo, da se pozicioniramo. Strateške stvari i tako dalje, da prosto razumemo šta nam je činiti. Jer mi nemamo drugu domovinu. Ili ćemo, ako želimo da odemo u druge domove, mi ćemo ostaviti taj prostor Albancima, Siricima i tako. Pa onda neka tako bude. Prošle godine, ne znam da li 40, da li 60 hiljada ljudi je otišlo, napustilo Srbiju. Tako je. Ako mislimo da zaustavimo taj trend... To je regionalni problem. 70 hiljada, kaže, iz Bosne i Hercegovine ljudi otišlo. Kod nas, barati u ciframa 50, standardno je bilo oko 30. Ali to su procene uglavnom, možete vi tačno u glavu da izračunate, da ne pričamo onima koji ad hoc odu pa se vrate posle 3 meseca pa opet odu, a vode se da su ovde i tako dalje. Hoću da kažem, jedan trend opadanja u svim segmentima društvenim i to mora da se zaustavi. A može da se zaustavi samo snažnim institucionalnim razvojem i ekonomskim razvojem. Znači, ne može ekonomija bez jakih institucija. Niti obrnete. Pravne države. Znate, to su prosto vezane stvari. Niti možete, neće čovek da, kad pogleda da je u beznadežnoj poziciji, on traži rješenje. I ne možemo da osuđujemo nikog. A nemate veći egzodus. Znate, skoro je bilo, kaže, sećam se kao poginulo ne znam koliko hiljada, 1.500 ili koliko godišnje u saobraćajnim nesrećama. Toliko nam za tromesečni rat, onaj koji ga mi zovemo bombardovanja, nije stradalo ljudi. Da, kao u ratu. Gore, to su neke stvari koje mi moramo da observiramo kako ići napred, kako razumeti svetske procese i ne više, znate, to pa busanje u grudi, pa ja sam patriota, volim svoju domovinu, pa svi vole svoju domovinu, pa kakva je to velika stvar? Šta možemo kao društvo, pameću da doprinesemo? Ne, mišić, to se zna, robovi su mišiće davali, a oni uzmu Atinjani pamet razvijali. Da, da.
Pa zato evo, i danas imamo evropsku Srbija kulturu. Srbija je danas praktično, ajde, više nije u fokusu toliko ta migrantska kriza, ali postoje ti talasi, tako da smo mi, pošto smo na toj jeli, migrantskoj ruti, opet to može jednom da eskalira kao problem. Jeli. A to vas pitam zbog ove neke, da kažem, nove osovine koja se rađa, odnosno ne koja se rađa, koja praktično je oformljena, Rusija-Turska. Pa da. Jer, evo, koliko je tačno da su Turci poručili od Rusa S-400, raketni sistem S-400, izdvojili, ne znam, 2,5 milijarde evra ili dolara za njega, za celu, ne samo da kupe nekoliko baterija tog sistema, već za celu tehnologiju da uvezu. A inače su zemlja članica NATO, jel? Ma, molim vas, pa ima tih slučajevi. Grčka ima S-300 i to odavno. Mi smo tu pomogli. Bugari, da. Bugari, ali, koji su bili u Varšavskom paktu. Između ostalog. Znači, to ukrštanje na oružanje, ja to više vidim kao doprinos Turske Rusiji, odnosno njenoj ekonomskoj situaciji. Jer, znate, to neće ih spasiti S-400 kao što ni nas ne bi S-300 ili bilo šta. Ako krenete u sulude obračune i iracionalne poteze i tako dalje, to su jednokratni, jednostrani potezi koji imaju neku geopolitičku težinu i govore o približavanju određenih zemalja, jer vi niste samo prodali S-400, vi ste i delove prodali, odnosno remonte buduće. Tako, znači, vi imate... Ali dobro je to što ste sada rekli, kažete, to se vama čini više kao neka pomoć, jeli, ekonomska pomoć Ruskoj federaciji. Inekcija, malo. Inekcija, pa, da. Treba će da se premosti neki budući. Jer mi ovde nekako sentimentalno smo vezani za tu, jeli, istočnu priču. Ljudi ovde drugačije razmišljaju kad im se kaže tako nešto, pa potrebne im je injekcija, ma kome, pa vidite kako oni žive, vidite kako je tamo dobro, Putin je tamo kao, jeli, despot. Zar treba Rusiji finansijska injekcija? Ajde da razbijemo malo te neke tabue. Molim vas, pa ove sankcije prethodne su uvele Rusiju u jednu recesiju. Ona je 2015. bila preko 3% u minusu budžetski, brutodruštveni proizvod. Znači, opa. Pa je prošle godine 0,5. Znači, nije uspela da se izvuče. A sad idu nove sankcije. Znate, evo sad... To iscrpljuje, dakle, nije to da se njih kao ne tiče. Ne, da ih iscrpljuje, nego, kako da vam kažem, vi kada imate višak sredstava, ulažete u razvoj tehnološki, u kadrovsko jačanje, u institucionalno osvežavanje i tako da. Vi kad ste u recesiji, vi onda gledate kako da te rupe popunite što jednostavnije i tako dalje. Zato je pritisak i od male Srbije da kupi naoružanje koje ne vredi 3 groša. Koje bi oni morali da plate da remontuju. Onda oni uzmu, kažu, čekaj, koga mi možemo da ispritiskamo tamo da nam ubaci neku paricu? Ali mi smo to dobili, naši mediji su govorili kako mi dobijamo to od Rusije. Da, kako mi to dobijamo od Rusije, pa se onda pojavila informacija, da, mi to dobijamo, a ćemo morati da platimo nekih 200 miliona evra, da mi to tamo izremontujemo, to bude kako treba i evo, čekamo 6 meseci da se ofarbaju, da im se dozvoli kao neki prelet. Pa ne mogu oni da prođu lako. Znate, mi smo okruženi NATO paktom i sad je to malo i šala. Oni se igraju sad ovi sa zapada. Sad mi kao smo neutralni, nezavisni, sad ćemo mi šta hoćemo, a onda on kaže, čekaj, pa jel može ovaj da prebaci to naoružanje preko naše teritorije tek onako? Ne može. Zašto bi mi dozvolili komplikovanje balkanske situacije sa ruskim naoružanjem dodatnim jednoj Srbiji koja nije deo naše alijanse? Prva stvar. Zašto bi to radili? Dakle, jeste zemlja partner, u partnerstvu smo za mir. Ali ne znamo mi, ne znate vi kakva situacija može u javnom mnjenju i kako polarizovanje medijsko ili ne znam nekim incidentima gde se kreira atmosfera katastrofe i mobilisanje naroda i vi uđešte u suludi obračun kao što već nam se dogodilo tako nešto. Zamislite, sa celim svetom smo ratovali. Ja ne znam da ljudi su svesni. Šta smo mi prihvatili? Ja prvi. Da, ali gospodine Miletiću, intelektualci imaju određenu odgovornost u svemu tome. Sada mi možemo da budemo emotivni i da govorimo ko je nama bliži, jeli, to je ta neka, da kažem, plemenska, panslavenska, jeli, politika. Ali retko ko, evo vi danas ovde racionalno baš govorite, bez nekih emocija. To je dužnost profesora. Dužnost profesora, ali nažalost, dakle, nisu ni svi intelektualci i profesori takvi, jeli? Pa, kod nas kao da imamo mržnju prema intelektualcima, znate,
To je čudo jedno. Kod nas kao kad kaže da je neko intelektualac, to je kao da si ga obeležio ono jevrejskom onom zvezdom u vreme fašizma. Kao da sve što se razlikuje od mediokriteta kod nas se smatra da je to nešto samo po sebi loše. Odnosno, pustite. Ili ako neko ima kritičku notu prema nekom uvreženom mišljenju, mislite da mislite drugačije. Da, kako je to dozvoljeno? Pa takva masa sve zna. Znate koliko ljudi ja srećem koji sve znaju? Šta imam da im pričam? Ja samo čutim i slušam. Kad vidim da sve znaju. Šta ću da... prosto ne postoji druga opcija. Ljudi, ko više zna, on je svestan koliko ne zna. Znate, to je taj jedan cirkulus viciozus. Stalni krug. Jer znači, sad nekoliko stvari ovdje koje ste rekli praktično u javnom mnjenju je kao jeres izgovoriti to, kao da su Rusiju pogodile sankcije, a to ljudi ne daju da kao, pa kao kakvi to njih, kao kad bi medveda ujela pčela, eto tako se govorilo da se to... Da, to mi imate po našim novinama, to su takva čuda vojne tehnike koja ne postoje nigde. To svaki drugi dan imate neko čudo vojne tehnike koje iz Rusije ide i koje eto, smrzli su se svi, i Amerikanci i to će, posebni. A i to će pogledajte da spasi, jednu činjenicu. Sjedinjene Američke Države, znači, imali su do prošle godine 600 milijardi dolara u budžetu za vojne potrebe. Pa su ga povećali još 10%. Znači, približavaju se 700 milijardi. To je više nego što Rusija i Kina ulažu zajedno u vojsku. Zašto vam to ističem? Znači, dobar deo tih sredstava ide u razvoj. A kod nas ljudi misle... To su pilićari tamo, pa to ko zna šta je sve upe. Znači, totalno nepoznavanje činjenica koje u stvari su otrežnjujuće. Ako sviđa mi se ili oni su ovakvi, ovi su onakvi. Svi su gledaju da zgrabe što više mogu. I gledaju da zaštite svoje interese, odnosno interese svojih građana u najvećoj mogućoj meri. I tu nema razlike između Kine, Rusije, Amerike. Svako maksimizira interese svog naroda, odnosno svoje zemlje. Kako ste vi protumačili, dakle, jedan provladin tabloid je mesecima gurao tu priču, stižu nam migovi iz Rusije, pa nam stižu za Vidovdan, pa nam stižu na dan inauguracije predsjednika. Pa, i sada smo vidjeli poslanik Srpske napredne stranke Miroslav Lazanski koji je onako jedan kritički tekst napisao o tome, kako eto, nije moguće da im treba toliko vremena samo da ofarbaju te migove. U isto to vreme, za vreme boravka predsjednika Vučića u Americi, u tom istom provladinom tabloidu pojavljuje se informacija kako Amerikanci nama nude F-16. Da li se to puštaju neki probni baloni ili je tu posredi možda pripremanje za neki strateški zaokret? Ne verujem da su svesni ti koji to pišu šta je sve posredi, nego prosto verujem da im to instrukcije dođu određene i onda oni naprave prema instrukcijama odgovoreći članak. Srbija mora da traži dugoročna rešenja. Ona, imao sam prilike evo, i danas da sretnem s gospodinom Drecunom, pa smo i razmenili pokoju na tu temu. Kad čujem od njega evroatlantsku priču, ja onda shvatim da to je duboko, to više nije šala. Znači, naravno da postoje razmatranja ozbiljna, siguran sam u državnom vrhu, kao određenim zaokretima. To ima smisla ukoliko mi uspemo da to, kako da vam kažem, da dobijemo određene benefite, određenu korist u pregovorima. Jer šta mi možemo? To nije ništa nenormalno, je li? Naravno, mi smo eksperti u odugovlačenju procesa. Znači, Milošević je to pokazao, predsjednik pokojni, i mnogi drugi. Znači, mi kad treba da razvučemo proces, mi to možemo. Znači, oni 20 godina ovdje neće imati mira. A da li dobijemo mi posle toga nešto? Naravno, to je, svi gube. Znači, gube oni vreme, gube resurse, dramatično veće. Mi izgubimo par decenija, ali to nam se dešavalo i vekove da izgubimo, znači to sve je moguće. Ali i mi nekako i navikli smo na neki način, što je onda otrežnjujuće i za njih, da znaju da ipak treba ozbiljno pregovarati. Ja smatram da mi imamo jednu pregovaračku poziciju i da za nju... ima određenog razumevanja. Znate, ne može Srbija da prizna Kosovo i Metohiju u ovim granicama. Ali to ne znači da ne možemo da podelimo možda nešto. Odnosno, da neke stvari kompenzuje Srbija od celog tog procesa. A da li mislite, kada kažete to ne znači da ne možemo nešto da podelimo, da je to, pošto mi već godinama slušamo da podela Kosova više nije na stolu, da se o tome više ne razmišlja,
ne razmatra. Da li smatrate da je to i dalje moguće na neki način? Pa sve je moguće, znate, i novi rat je moguć. Hoću da kažem, nema opcije koja nije moguća, posebno na Balkanu. I ja kad sam imao prilike s nekim diplomatama američkim da pričam, ja kažem šta vi znate? I šta mislite da ovaj vam je VMRO, DPMN, kako se zove, Grojevski, kako bi bio saradnik, ispade on glavni ruski igrač. Tadić, iste stvari. Znači čovjek koji kao sve vreme evroatlanski ispade, Dinkić ode u Sberbanku. Znači čovjek koga smo po novinama razlačili kao, ne znam, to je zapadnjak, neki agent, ispade on ruski isto i plaćenik. Pa ne znam, tako, ajde, ja sad preterujem sa kvalifikacijom, ali hoću da kažem, kad tolke pare dobijete s jedne strane, normalno da vas štiti iz nekog razloga. Pa to nisu slučajne stvari. Hoću da kažem, nema tu slučajnosti previše i krajnje vreme da se uozbiljimo. Znate, to prosto nije pitanje ljubavi. Nema ljubavi u spoljnoj politici. Ja, pošto o njoj uglavnom tendencije da pričam u međunarodnim odnosima, koliko vidim, i u spoljnoj politici. Prosto tu su jasni interesi. Ako američke države imaju interes da skrate proces rešavanja Zapadnog Balkana, odnosno uključivanje u evroatlansku zajednicu, naglašavam atlansku zajednicu, jer NATO je bezbedonosni okvir koji oni prihvataju i priznaju. Neće da primi u svoje sisteme neko koga nije bezbedonosno siguran da ga neće remetiti u fazama nekim akcijama. Ne treba, neće Srbija za tu, priča se, ne znam šta će oni, idemo mi pa ćemo mi da ratujemo. I mi bismo bili, ako bismo ušli u Evropsku uniju, bez da pre toga ne uđemo u NATO, bili bismo prva postsocijalistička zemlja koja je to učinila. Sve je moguće i tako dalje, ali ne vidim zašto bi se to dešavalo. Imamo nekoga na liniji od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, pozdravljam gosta i vas. Pitanje za gosta. Kako sad ja da odlučujem o tome šta će biti sa Kosovom, koja sudbina Kosova kad ima savjetnika toliko, i imao je savjetnika, i Milošević, i Vučić, i Tadić, i tako dalje. Ne mogu da shvatim da jedan isti čovjek koji je vatreno zagovarao onih godina kad se ratovalo na Kosovu, vatreni pristalica Miloševića i njegove pogubne politike, izveštavao je i sa Košara i tako dalje, a mislim da se zove Grecun, on je savjetnik sada. Šta oni mene pitaju kad su oni zagovarali onda rat? Pitaju narod da šta će biti sa Kosovom. Šta kad su zagovarali rat i zagovarali ubijanje? Ja se sećam jednog ministra unutrašnjih poslova kad je počeo rat na Kosovu. On je, ne znajući ni ženevske konvencije, ne znajući ništa, on je topovima gađao tamo neke pobunjeničke kuće. Pobio je decu tamo. I čije su to dece? Nije bitno čija su, ali zato je bio pozvan u Haški tribunal. Znači, ne poznaju ni ženevske konvencije, ne znaju ništa, a ovamo se javljaju zagovornici sad da narod odluči, da se zaklone iza naroda da odluči za Kosovo. Šta će nama vojska? Ovaj narodni heroj, general, što je sad ministar ratni, on zagovara sad vojsku. A što će nam vojska kad onaj tamo sa 3000 km može onim tomahovkom da gađa njegov prozor gdje stanu? Jel imate možda još neko pitanje za gosta? Postavljam pitanje da li se on osjeća odgovoran za rat na Kosovu i ove ratove izgubljene. Gospodin Miletić, hvala vam na pitanju. Ja se ne osjećam. Hvala na pitanju, hvala što nas pratite. Gospodine Miletiću... Ne, gospodin je dosta interesantnih pitanja. Imamo probleme što se isti ljudi vrte. I zaista, zagovaraju jednu politiku u jednom periodu, u drugom drugu. I sad, ja razumem promenu mišljenja i to je stimulativno. Znači da je neko nešto naučio. Neke nove činjenice saznao možda. Znači, to nije nenormalno. Nije nenormalno menjati mišljenje. Naravno, ne verujemo celog života da nas je donela roda. Ali nije prijatno i teško je verovati ljudima koji su javno eksponirani u jednoj opciji, pa posle u drugoj, pa u trećoj. I sad mi znajmo, ajde da znamo ko je pravi.
Znate, to kao dođe kao neka vrsta šizofrenije. Objektivna situacija je takva da, ma kako da je ko pričao 99. mora da uzme u obzir činjenice koje su neumoljive. Srbija je u okruženju, ona mora da traži rešenja sa tim partnerima, s tim susedima. Ne možete vi, i što kaže ono i na Kosovu, kad okružen bude Albancima, on proda kuću. Nema šta, nema s kim da komunicira, nema na koga da se osloni, pretpostavka. Ima i takvi slučaj, da kažem, bilo je, a nisu uvek to situacije. Naravno, šta ćemo mi kad budemo okruženi skroz NATO jedno paktom, hoćemo mi da prodamo kuću? Pa, ako nismo mudri, možemo da dođemo u situaciju da prodamo kuću. Poenta jeste zaista u pravoj reakciji optimalnoj, u pravo vreme prave stvari raditi. Da li je pametnije onda naći se potpuno na kontrastrani? Kažemo, slušajte, jeste, mi bismo u Evropsku uniju, ali baš i ne bismo mi sa vama tamo u NATO, mi ćemo da ostanemo na kontrastrani, idemo, sada čujem, zagovaraju se neke evroazijske integracije, mi idemo, mada je to još kao priča na početku, to još... Pitao me gospodin da se osjećamo odgovorni. I osjetio sam tu jedan segment odgovornosti, iskreno. Dozvolio sam da poverujem 99. da je potrebno biti na suprotnoj strani od svih koji nas okružuje i tako dalje i da se postavimo suprotno i da probamo da neke stvari možda na kraju dobijemo. Duboko je moje razočarenje kad sam video epilog svega. Osiromašenu zemlju, proterani ljudi, mnogo žrtava, znate, totalni promašaj. Nije trebalo mnogo vremena, ali nikad više nisam bio isti. Znate, posle 99. Želeo sam da verujem da na kraju postoji neka mudrost koja će iz svega izaći. Ispostavilo se da smo mi u stvari zavedeni da za tuđe interese na neki način zakuvamo balkanski prostor. Znate, mi smo tu, to nije normalno. Zašto to sve ističem? Mislim da smo svi donekle odgovorni ukoliko ne damo sve od sebe da argumenti, istina, pravda, znate, to je pitanje i morala, verovatno nisam dao sve od sebe. Kad sam dozvolio da poverujem u nemoguće da se treba najjačim silama sveta suprotstaviti i da ćeš tako da nađeš rešenje. Imam odgovornost. I žao mi je zbog toga, zato se sad trudim da uvek pričam ono što mislim. I imam potpuni osjećaj odgovornosti za javnu reč koju izreknem ovde i bilo gde na kojoj televiziji, jer sam svestan da je to neophodno. Neophodno je stati iza svojih reči i biti to što jesi, bez kalkulacije. Pa ma kakve da su posledice. Jer tako, jedino tako nismo odgovorni ako činimo ono u šta verujemo, šta znamo, šta mislimo da je istina. Znate, nemamo tako i na apsolutno istinu. Iza svojih reči, iza svojih dela. Da čujemo šta kažu naši gledaoci. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Gospodine voditelju, ja vas rado slušam ovih dana. I interesuje me jedno. Mi pričamo svašta i o ovome mogućem i nemogućem. Priča se svodi na jedno, te ovako, te onako. Kad ćemo mi jednom imati pravu vlast? Mi nemamo pravu vlast od te 35. godine. I sad vi pričate o siromašena zemlja, ovo, ono. Da li znamo mi kakvu smo zemlju imali pre 50 godina i nešto? To smo sve zaboravili. Mi dozvoljavamo vam još da komunisti vladaju Srbijom, debelo. Ja živim, ja sam legalan građanin Srbije, Nemačke i Amerike. I vi sad nešto svaka pričate čast, tu, gospodin priča, koga cenim, da će Rusija praktično propasti zbog sankcija. Nemačka ima 4800 firmi u Rusiji. I danas danji rade, nemačko pivo ide, danas danji ide za Rusiju. Sjetimo se Prvog svjetskog rata, sjetimo se Drugog svjetskog rata. Nisu sve zemlje bile na jednoj strani. Kao što vi mislite da će sad sve zemlje biti na strani NATO pakta, što smo mi osnovili. Jok!
nego to je slabost naših komunista što ne znaju da vode politiku. Kakvu je vodila nekad naše kraljevine, naši pametni mudraci koji su vodili. Ja sam star skoro 90 godina i nešto sam upamtio od života. I danas dan živim u Nemačkoj, tamo mi je adresa i u Americi. Ali manimo se tih prepucavanja. Gospodin Vučić kaže da mu je opozicija neprijatelj. U Nemačkoj, kad bi to rekao u parlamentu, išao bi odmah u zatvor, bi mu skinuo imunitet i išao bi u zatvor. To moramo da pričamo. Hvala vam puno. Ja vas rado gledam po celu noć. I hvala vam što vodite tako emisiju. Nemojte, nije to dobro za san, gospodine, ali hvala što nas pratite. Evo, zanimljivo imamo zapažanje zanimljivih. Na godinama, jer to verujem da ima dijapazon, stvarno iskustvo veliko, da. I to bi lepo bilo popričati s čovjekom i videti šta bi on iz svog iskustva tu preneo. Čini mi se da nisam rekao da će Rusija propasti. Ja sam siguran da ona neće propasti nikad. Prvo, najveća zemlja sveta može da ima razne lomove i tako dalje, ali to se neće desiti i ne želimo, hvala Bogu, i to su... Naša braća su i ovdje u regionu, i tamo, i svuda. Mi nemamo ništa protiv. Naravno, ali ovdje analiziramo da vidimo šta su... Znači, oni imaju svoje ekonomske probleme, oni imaju određene, gledaju kako to da reše i tako dalje, i onda oni rešavaju na najbolji mogući način, probaju od Kine da uzmu određena sredstva, probaju od Turske, probaju od nas, probaju svuda gdje, od Nemačke, ako mogu, da bi smirili situaciju Nemci tamo. Oni kažu daj, ajde mi sa njima. A to je kao interes, energetski interes, sve tu, dobri su svi, ali, boga mi, ove sankcije Sjemeničkih država, to neće tako jednostavno sve biti. Ipak to utiče na njih, na njihovu ekonomsku moć. Pa oni su dignuti Maršalovim planom. Pa molim vas, Zapadna Evropa je dignuta od strane Amerike. Nemojte to da zaboravite. Pa nisu te fabrike same od sebe nikle tamo. To je neko investirao u njih. Taj koji investira, on je vlasnik fabrika. Ta industrija tamo, mogu da budu državljani Nemačke, ali to, znate, BMW, ovo, ono, pa to možemo samo da sanjamo kakav je to, šta je sve tu pod kontrolom, Američke države. To ne vidite uopšte da sumnje. Kad smo već kod Sjedinjenih Američkih Država, predsjednik Vučić je bio u posjeti Sjedinjenim Američkim Državama i otprilike nekako dao se njegovim povratkom, odnosno u Blicu je već išao serijal, jeli, o nekom dijalogu, o dogovoru za Kosovo. Pripreman je teren tako za taj neki, kako bih rekao, autorski tekst predsjednika Vučića, gdje je on rekao da više ne trebamo da zabijamo glavu u pesak, da treba da se suočimo sa realnošću, da ne ostanemo bez onoga što je naše, ali i da ne očekujemo da zadržimo ono što smo izgubili. Dakle, u tekstu se poziva na određeni unutrašnji dijalog o Kosovu. Međutim, ne znamo šta je tu, ko je pozvan na taj dijalog, šta je tu tačno tema, zašto sada dijalog, da li tu predsjednik pokušava da podeli odgovornost. Moguće je to. Nije nelogično. I otkud sada posle posete Vašingtonu podizanje te teme Kosova ponovo? Pa to su ti pregovori o kojima pričamo, da je moguće možda neke stvari izvući. Ako bi mi mogli da ekonomski razvoj Srbije u toj meri pospeši, znate, da prosto, jer nama 6% bruto društvenog, koji možemo da sanjamo, ali 6% bruto društvenog proizvoda bi značilo da se vratimo na situaciju SFRJ 90. pre početka krize, pre 25 godina, 10 bar godina. Pa najviše, zavisi sad. Da se vratimo unazad da bismo napredovali. Hoću da kažem, a zamislite onda, znači nama ni kineski rast nije dovoljan. Nama treba ovdje neki Maršalov plan, za Balkan. Jeste. To jeste i po meni jedino to je odgovor na situaciju i Nemačke i Amerike, ali neće oni bacati u crnu rupu novce. Tu mora da se stvore preduslovi, jasne priče, jasni, kako da vam kažem, jasni sistemi, čvrsti sistemi, stabilni, koji neće to ulaganje razvući u privatne džepove i onemogućiti suštinski razvoj regiona. Jer njima odgovara da se ne preliva besomučno sve i da ogoljava teritorije. Tu dolaze neki ljudi, će doći iz Bliskog istoka, iz ko zna dalekog istoka. I to menja mnoge suštinski, geopolitičke, kulturološke aspekte i Evrope i sveta. I to su pametni ljudi razmišljaju o svim tim aspektima. Države ozbiljne ulažu u pamet. I ta pamet
razmišlja kako očuvati neke tekovine kulturološke, istorijske, interesne, ekonomske, njihovih građana pre svega. I da, tako da, hoću da kažem, da li postoji neki razgovor otvoren, ja ne bih rekao da je on mogao da sad sve te aspekte, ali verujem da su mu rečene određene stvari, šta bi bilo dobro, šta bi se cenilo, šta bi stvorilo preduslove za eventualne pregovore. Znate, to su, ja tako Pre, to... Govorimo o pregovorima o Kosovu, je li? Ja govorim o pregovorima razvoja Zapadnog Balkana ozbiljnije. A da li bi onda ti preduslovi bili i rešavanje je li, pitanja Kosova? Nisu preduslovi, ja verujem da je to sve vezano. Ja to doživljam kao vezane procese. Znači, u smislu, ne može preko noći. Ako mi mislimo da će neko da reši problem Kosova i Metohije koji preko, postoji, preko ali, noći, time što vekovima. Će sad Srbija da prizna i sad je to sve rešeno. To je smešno. Samo priznavanje jedne države njoj ne garantuje previše. Pa tolike države su postojale pa se rascepile. Pa ne postoje. Pa zašto se Španija, koja nema nikakve veze s Kosovo i Metohijom, lako bi priznala, ali separatistički pokret i kod njih. Pa onda oni kažu, i to ne znamo kad to može da se realizuje. Pa Britanija, pogledajte. Pa, što da kažem, to su... Britanija priznala Kosovo kao nezavisnu državu. A ima unutrašnje probleme. Hoću da kažem, i ko će garantovati to bilo kome šta? E, neka im se Škoti odcepe onda. Pa, mislim, da će se odcepiti, neka oni razmišljaju o svojim interesima tamo i o procedurama. Oni se trude da to svedu na demokratski okvir. Znate, to su ozbiljni sistemi. Gledaju kako da to, to nezadovoljstvo koje tinja u narodu i ta homogenizacija Škota, Škoti su dosta autoktoni i oni pokušavaju da se ostvare i kao narod. Znate, to su po meni sve recidivi prošlosti koji nemaju budućnost. Znate, ocepiti se ne znači ćeš napredovati. Naprotiv. Jedino ako baš naftni izvor ide iz tvoje kuće i ti onda kažeš da ću moju kuću državu, onda si ti boga čovjek i nema da brineš. Ali, hoću da kažem, samo u tim ekstremnim situacijama da imaš neki resurs koji može da traje i ti može i onda kažeš moj narod će da živi lepo. Inače, suštinski, samo ujedinjavanje, širenje tržišta, širenje potencijala, širenje... mi smo, to što je u regionu, to smo mi. To su naši ljudi, mi smo njihovi. To da se sviđamo jedni drugima, da li neko ima nešto protiv lično nekoga. Molim vas, pa ja ne znam kako drugi ljudi, ali ja pokušavam i borim se i sa samim sobom u jednoj fazi, sad sam već to prerastao, pa uvek gledam da navijam za ove naše iz regiona. Ma kako, u sportu, u bilo čemu, čak i ako smo ratovali sa nekom zemljom, narodom i državom. Zato što to se bliži nama, taj uspeh, to je deo veći i našeg učešća u svemu tome. I to je i naš zajednički uspeh. I ta svest o zajedništvu je vrlo bitna, jer ona širi vidike i daje mogućnosti, nove šanse. I za biznis, i za sve drugo. Ako ste vi samo u svom toru i tako da, i samo to vidite, i nemate, nema napretka. Nema napretka. Moram da vas pitam, pošto sad se dosta priča o tom programu Berlin Plus. Šta bi bio taj Berlin Plus? Pa, mnogi to komentarišu kao, ajde, stvaranje neke nove Jugoslavije. Naravno, ne bi to bila stvarno država, ali obnove je li ovog ovde područja, regiona, ulaganje možda neko u infrastrukturu. Postoje tu dileme da li ta priča o Zapadnom Balkanu i odvajanje njegovo kao jedne teritorijalne celine je dobro ili loše. I to, kada pričate sa ljudima koji su oštro evroatlantski orijentisani, u inostranstvu pričam, koji smatraju da to treba ubrzanim tempom, da prosto ko neće da prihvati evroatlantske integracije, treba u sistem urušiti. Znate, to je ta opasnost. Da li ćemo mi ići da nas oni urušavaju ponovo, da, tako dalje, ili ćemo gledati da sami se reformišemo u smeru koji prosto, da li je bolja destrukcija totalna, što isto ima i takvih mišljenja. Kaže, srušiš do temelja sve i onda napraviš sistem koji je u stvari dostojan evropskih standarda, pretpostavka. Znači, to su legitimna razmišljenja. To što mi doživljavamo nešto dramatično, ljudi se bave svim scenarijima. To su sve aspekti mogući scenarij. Šta ko će kažem? Berlin Plus proces podrazumeva da zemlje sličnog nivoa razvijenosti, ali to opet nije tačno, jer tu je i Bugarska i Rumunija, nisu daleko i znate, koji nisu obuhvaćene Berlin Plus procesu. Pa onda, ne znam, eto i Grčka koja je u krizi, između ostalog, i ona bi sad tu već, ona se izvlači polako, ali hoću da kažem, to nije, i Hrvatska isto, nije to daleko.
To ma kako nekom izgledalo, to je i sistemska rješenja i sve to. Znači, kako objediniti prostor sličnih ekonomskih potencijala i institucionalnog razvoja i kako onda podići ceo region, jer je onda šire tržište, interesantnije za investitora, kada tu nema barijera, kada je sve isto, da li radiš u Crnoj Gori, u Beogradu i tako, ili ne znam, u Bosni i Hercegovini, i ti automatski nemaš nikakvih carina, nemaš nikakvih papira, samo ideš, završavaš posao, a to jedno to je tržište od 20 miliona je već zanimljivo za investitora. To je jedna od ideja. Druga ideja je da se pokaže ta međuzavisnost. Da ljudi budu svesni da to ne može sad jedna od tih država sad će da napravi skok od 7 milja, a ovi ovamo katastrofa. Jer ona je okružena katastrofom onda. Onda je ona upućena na katastrofu. I to je sklono padu. Znate, to nisu... Poruka ulaska Crne Gore u NATO nije to strateški partner. 1800 do 2000 vojnika. To, nevažno je to NATO. Oni su, nema gde da prođu. Niko ne može da prođe. Tamo ima jedna luka praktično. I šta je to? Kad pogledate geostrateški. Ali je to poruka Balkanu. Mnogo je važnije to što je poruka i Srbiji. I to ima daleko sežne, kako da vam kažem, dileme šta Trumpova administracija misli. Pa da li oni prepuštaju Balkan Rusiji ili ne znam u jednom trenutku i to su te bile objave. Pa onda smo vrlo brzo shvatili da je čovjek to potpisao i rekao, kaže ne, mi to, Hojt je došao, Brian. Da, videli smo odmah, videli smo jasne poruke neke. Došao je, završio krizu, zatvorio u Albaniji, pa je bio na Kosovu i Metohiji, spuštao tenzije, sad kažu američka administracija pomogla u spuštanju tenzija, nema te retorike, ne znam ja, ovo ćemo, ono ćemo, znate, te snove koje pojedinci imaju. Moguće da oni neće odustati od njih, ali oni sad ne talasaju njima kao... A koliko moram da vas pitam ovo, recimo Mike Pence, potpredsjednik SAD, je bio jedan istaknut član Srpskog kokusa. Od formiranja Srpskog kokusa u kongresu SAD, Mike Pence je bio član Srpskog kokusa. Da li to što je čovjek informisan o našim problemima, upućen na naše probleme, radio je li za našu stvar kroz Srpski kokus, da li to nešto nama može da donese neke koristi? Američki sistem je jedan dokazano ozbiljan sistem. Jako ima udare teške, znači, te izbori i uopšte dešavanja oko Hillary Clinton i sve to što se dešava, veliku senku je bacilo na njihov sistem. Oni se sad otrežnjuju polako i pokušavaju da se rekonsoliduju na neki način. Ali šta hoću da kažem? Lični kontakti uvek su važni. I mi smo ipak subjektivna bića. Emocije imamo. I ko tvrdi da nije subjektivan, taj laže unapred ili sebe obmanjuje, kako hoćete. Ima ljudi koji sebe obmanjuju i kaže ja sam apsolutno pravičan. To prosto mi smo ipak ljudi. Tako i to tamo. Kada nešto neko kaže negde, a ovaj čovjek poznaje problem iz drugog ugla. On kaže čekaj, nemoj to da mi pričaš, a ovo? Znate, kad je bio onaj voz ispisan na 20 jezika Kosovo je Srbija i nije otišao dalje od Mitrovice. I ništa se nije dogodilo spektakularno, s tem što su podigli borbenu gotovost na Kosovu, Rosovo, specijalno, i pokazali da u stvari neki vid ozbiljne državnosti, koji mi nismo mogli da odgovorimo na njega. To je jedini efekt praktično toga. Naravno. Ali postoje nus efekti negativni. Da ja sam imao, čitam strane analize i onda kaže, eto, kaže i voz koji je doprineo destabilizaciji tamo. Da, oni to gledaju kao destabilizaciju, a nas ubeđuju ovdje kako je to. To što nisu briselski sporazum implementira, što je suština pretpostavka nečega, što je ozbiljan potez. Oni su pojednačili sa nekim vozićem koji je otišao do Kraljeva. Mi sami sebi pucamo u nogu. To sam teo da kažem. Prosto ja to nisam razumeo. Ni onda, ni sada. Ali hoću da kažem, eto, to su neke... Ali kad čovjek zna problem, on kaže, čekaj, nije... to destabilizacija, nego je suštinska destabilizacija što nije implementirano ništa skoro od onoga što je obećano od strane vlasti na Kosovo. Ništa nema od zajednice srpskih opština. Ne samo to, sud, Haški tribunal za ratne zločine Albanaca koji su činili protiv Srba. To je isto, to ništa ne funkcioniše. I tako i dalje, i tako bliže. Ima još elemenata, ali hoću da kažem... Ali Albanci tu gledaju, Albanci s Kosova to onako, kako da kažem, jako ozbiljno posmatraju situaciju i koriste te neke stvari. Dakle, mi smo imali određene adute, bukvalno iz toga koji proizilaze iz nepoštovanja odredbi briselskog sporazuma. Dakle, ništa nije, sami ste rekli, ništa nije urađeno na formiranju tog
veoma malo urađeno na formiranju tog suda za ratne zločine OVK na Kosovu. Pa on je prihvaćen. Onda, da, ali onda je zajednica srpskih opština, ništa se nije desilo sa tim. I mnogo nekih drugih pitanja, ali su oni prebacili lopticu u naše dvorište kada su rekli Srbija provocira, evo vidite šta su uradili sa vozom, a Marko Đurić, šef kancelarije, kaže Srbija je pobedila sa 5-0. Pa to jedino mi vidimo i ubeđujemo naše građane kroz provladine medije da je to tako, a nije sve to tako. To ne, mi nemamo, ja tu sam apsolutno protiv tog nekog lobiranja svog naroda i kad treba i kada ne treba. Odnosno, pranja mozga. To je manipulacija. To je neka, zovite i manipulacija i tako da je pokušaj da se neke stvari koje prosto autogol. Autogol je autogol, znaš, vidio si ga. Priznaj, kaži, primio sam autogol, ali sad ću još jače da napadne. Odnosno, još bolje ću da igram, još ću čvršću odbranu da napadne. Daj napravi, prosto, jer to kao šizofrenija jedna. Ljudi ne znaju šta im se deša. Sad kaže, pa rekli su, sad on ima interes, dobio posao, pretpostavka na kontu politike, nekog delovanja. I sad on dođe i sad ovaj mu kaže, to je dobro, on kaže, bravo, ovo. Posle kao, vidi, ne valja. A ovaj kaže, ma to smo mi ih razbili. Pa kaže, svaka čast, vidi, razbili smo ih. A vidi ovamo u podsvesti, sam sebe laže i laže druge. Vidi da nešto ne pije vodu. I onda dolazimo u tu neku nipodištavanje zdrave pameti. Ja to teško prihvatam. Mislim da to nije korisno nikom i da je to divergencija jedna koja dubinski kvari neku vrstu svesnosti naroda. A to nije, ne može da da dobre rezultate. Znate, ne može to da, mi trebamo svesno da uđemo u procese koji nas očekuju. Nema ulaska u Evropsku uniju sa pola prste. Znači, ili ćeš da reformišeš društvo, a to nije samo ni institucije, to je način mišljenja, razmišljenja. Hoću da me poštuješ kao čoveka. Ne može, evo, i ove dnevna pljuvanja. Gde to ima? Dajte mi to na taj način da se na tom nivou to sve dešava. To nije, prosto to nije stil. Ako sam ja kralj, pa mene ne može da se ja obračunavam dole sa nekim kmetom. Neko je pustim, ako je kmet nezadovoljan, šta da radi? Ali mi imamo upravo sada, imamo poziv predsjednika Srbije na unutrašnji dijalog o Kosovu, dobro, a istovremeno se pripadnici opozicije proglašavaju, ne znam, idiotima, neprijateljima i tako dalje. Dopustio. Sa kim ćemo onda, sa ali, kim će vlast raditi unutrašnji dijalog? I opozicija reaguje istim načinom. Znate, to je totalni apsurd. Znači, jeste, slažem se ja da vlast ima tu veću odgovornost. I uvek je odgovornost na onome koji je jači. Odnosno, koji ima veću moć. A koji u institucijama, dakle, da, oni vode institucije. Ali vi vidite isti način razmišljenja, isto delovanje kod ljudi u kontinuitetu kod nas. Dalje u opoziciji, znači, odmah satreš opoziciju. Kako si na vrhu, gledaš da ih umanjiš. I ideš dalje. I onda oni tu, neki mediokriteti, preuzimaju određene pozicije i busaju se. Ti gledaš i kažeš, nemam ni u koga poverenja. Ne znam šta da radi. Kako da podržim? I onda kaže, ajde vidimo šta nam je interes. Kakav interes imam? Jer nijedan mi se ne uliva mi poverenje. Ne znam šta bi uradio. Znate, to mora, ljudi moraju da veruju prvo da to što rade ima smisla. Ako daju smisao u kratkoročnim interesima svojim i time osmišljavaju svoje političko delovanje, to je pogubno. Jer to je put u pakao. Odnosno, pogrešno rasuđivanje. Postoje neke stvari koje su iznad, kako da vam kažem, dnevne politike, iznad mog života. Nešto zašto, nešto što mi je ideal, nešto čemu težim, nešto što bi voleo da vidim. Voleo bi da vidim da moja deca ostanu u Beogradu, u Kruševcu, gde sam rođen, tako da, i da uživaju u blagodetima ovog našeg društva. Da su ponosni što su deo njega. To bih voleo. Ne vidim da mi je realno, ali neću odustati od borbe. A šta znači borba? Društveno aktivan biti, videti istinu, imati hrabrosti da se suoči sa njom i da kažeš, čak i ako si u okviru bilo koje partije, pa znate, niste u partiji da biste klimali glavu, nego ste u partiji da probate da utičete na tu partiju da bolje funkcioniš. Da, ali evo upravo je predsjednik u tom javnom obraćanju, u tom autorskom tekstu. Ja bih to, kako da kažem, ja pozdravljam taj stav. Došlo je vreme da izvadimo glavu iz peska. Nismo noj da zabijamo glavu u pesak na sve probleme. I sve to što je on rekao, to su neke, da kažem, opšte crte. Da ne treba da zabijamo glavu u pesak, da treba da znamo šta je naše, ali da ne možemo da očekujemo da dobijemo ono što smo izgubili.
Ali ništa, to je sve u tim naznakama i ništa konkretno nam nije rečeno. Dobro, a ja sam tu dilema i ne treba da, ako krećemo u jedan društveni dijalog, ne možemo mi da damo odmah, ja čini mi se da je rekao... A ko kreće u taj društveni dijalog? Pa, Toma Nikolić je rekao da se on neće odazvati, jel? Pa u redu, Toma Nikolić se neće odazvati, ja ne znam zašto smo opozicija... ga stalno uposledili. On je u penziji čovjek i on treba da je u penziji. Da, dobro, on je bivši predsjednik koji je napravio jednu platformu o Kosovu i Metohiji, najavljivao ju je, ali ona nikada nije došla u Skupštinu. Jednostavno je on tu izblokiran i sada su mu dali da vodi neku kancelariju za Rusiju i Kinu. Da. Pa, on je poznat rusofil, čovjek koji je više dao medalja ljudima po svetu koji su podržavaoci ruske politike nego što je, ne znam, miliona stekao u međuvremenu. Hoću da kažem, ne mogu sad to sve, no, ima mnogo kompleksno to. I ja, meni je to, teško mi je da pričam jer su to, kako da vam kažem, ipak su to neki funkcioneri, pa narod ih je birao, pa ma kako da, i mi moramo ipak da zadržimo tu dostojanstvo svega, iako mi je teško. Znate, mnogo mi je teško. I meni, gospodine Miletiću. I pokušavam, evo sad se vraćam korak unazad, jer ne želim prosto da koliko sami sebe poštujemo, toliko će nas i drugi poštovati. Ali prosto moramo da vodimo računa šta radimo. Kako da vam kažem, ne znam, evo ja, mi sad neku inicijativu, ja sam odavno neku idejnu platformu SPAS lansirao. Pokazao sam srpske patriote za Atlantsku Srbiju. SPAS. Serbian Patriots for Atlantic Serbia. Znači, apsurd. Da li je moguće da budeš patriota i da budeš za evroatlantske integracije? Pa ste da ih znam nekoliko. Pa, ja znam sebe, a sad drugi da li sebe prepoznaju u tome, to je druga stvar. Ali hoću da kažem, nema niko tapio na patriotizam. Niti neko može da tvrdi da je to patriotizam što on baš zagovara i da je to najbolje i da je to... To mi ne znamo. Mi moramo da razgovaramo. Mi moramo da probamo da budemo otvoreni jedni prema drugima. Zar koji bi bio moj motiv ili bilo čiji normalnog čovjeka, ako naravno nije direktni plaćenik. A ima i toga. Imate vi, pa pogledajte šta se radi i mediji i tako dalje. Pa onda dolaze strani mediji, pa onda jaka propaganda i tako dalje. Pa pogledajte, američki sistem je uzdrman bio jednom ozbiljnom inicijativom ruskih medija. Znate, to je vrlo kvalitetno rade ljudi. Nisu oni, pa nije Rusija naivna banana zemlja. Verujte. Pa evo, imali smo i ovdje vest da je premijerka Ana Brnabić ruskom ambasadoru Čepurinu odnela stenogram razgovora. Mi smo čuli od Rusa. A to smo čuli od Rusa. Zamislite. Dakle, to je kao ono hladnoratovsko vrijeme kada vi neku državu u kojoj ste tamo, koja se našla između, jeli, Čekića i Nakovnja, kada joj držite pridike, tako mislim. Naravno, vrlo neukusno. I to govori... Pa oni suvereno još uvijek vladaju prostorom Srbije. I oni još uvijek veruju da imaju pod kontrolom. I čim osete da malo gube kontrolu, oni pojačavaju pritisak. I tako da ja nikad nisam siguran do koje mere je šta. Jer je to ipak ambijent njihov. Od 98. je čišćenje dubinsko. A da li mi možemo recimo Balkan, odnosno ovaj naš region, da posmatramo kao sistem spojenih sudova? Pa, na primjer, ako jedna sila... otprilike izgubi svoj primat u Makedoniji, što se desilo padom režima Nikole Grujevskog, da se taj pritisak prenese na Srbiju? Ma, mi smo ključni tu. Mi, preko nas je, znate, evo i ovaj humanitarni centar, na kraju krajeva, evo 9. septembra, da najavim ekskluzivno kod vas, bit će jedna civilna inicijativa da se protestuje protiv mogućeg davanja imuniteta. Jer to bi nas dodatno udaljilo od svega. Znači, SPAS kao krovna organizacija na inicijativu Venceslava Buljića, on je čovjek koji pokreće to, i došli smo, seli, razgovarali i kažemo, zamislite još da Srbija dobije potencijalnu bazu. Nije ta buka sa zapada tek onako nastala. Znate, to nisu oni, 5 godina traje taj centar, nikad niko nije... Navodno se plaše da centar ne dobije eksteritorijalnost. Pa naravno, jer 40 miliona ne obećavaju Rusiji. Znate šta 40 miliona? A ima ih sad četvorica, kakav humanitarni centar, odnosno šta oni sad, ta četvorica Rusa mogu da učine generalno? A tamo je instalirana oprema već,
koja je navezana na satelitsku mrežu rusku, koja, to su ozbiljni sateliti vojni koji kao prate i vreme i sve živo i tako dalje. I sad, zamislite, sad imate, evo sad ja, da narod bolje razume šta to sve znači, što svi špioniraju i tako dalje, ali kad imate, znači tu niko ne sme da uđe onda, oni ne može da ih hapsi, ne može da ih ispituje, ne sme, prosto po Ženevskoj konvenciji i tako dalje, ima tu čitav, kako da vam kažem, set prava koji, a onda dobija eksteritorijalnost objekat, jer to je to, mislim, šta drugo. I onda on pravi, ne znamo koliko duboko ili šta, ja sad banalizujem to sve, i ne da ti pristup dole, prosto to je njegovo, a ti vidiš gore one sanduke, pogledajte, oni neotpakovani sanduci sa ćebićima, to je za slikanje ono što se stavlja i tako dalje. I onda kažu, mi tražimo imunitet da ne bi plaćali porez. Zamislite ta objašnjenja. Znači, vi u jednoj državi pričate, ne želimo vama da dajemo novac za ono što radimo, nego ćemo mi da vidimo šta ćemo. I to je kao legitimno. Znači, legitimno je ne želeti da platiš porez i još javno kažeš, i to je opravdanje zašto treba dobiješ diplomatski imunitet. Govorim koliko je sve to apsurdno i koliko je to sve, tako da smo mi 9. septembra ćemo probati 50 ljudi, 100, 1000, 10.000, nije važno, 5 neka bude. Ali ćemo pokazati da Srbija nije monolitna. Ona nije to mrtvo more gdje možeš da radiš šta hoćeš ispod žita i ovoga. Prosto ima ljudi koji ne želi, nećemo da dublje ulazimo u neka blata i razračunavanja njihova svetska. Imamo osjećaj za realnost, želimo da Srbija se istrgne iz kandži koje konfrontiraju neprestano sa zajednicom evratanskom i prosto, eto, To je neki potez. Da kažem, to je potrebno. Potrebno je reagovati. Potrebno je svoje građanske obaveze izvršavati, a to znači organizovati se ako neke stvari vidiš da ih vode u pogrešnom smeru. Da li može to, recimo, što se traži za Ruski humanitarni centar u Nišu, da se povuče paralela toga sa ovim SOFA sporazumom koji imamo sa NATO i sa američkom vojskom? Ma, to su totalno druge kategorije. Znači, ovi imaju dozvolu da prolaze kroz našu teritoriju. I onda to je recipročan. I to je vezano za zaštitu srpskih interesa na Kosovu i Metohiji. Znači, oni su garant bezbednosti trenutno. Mi nemamo, svi su se povukli. Pa Rusi su se prvi povukli sa Kosova i Metohije, došli su tamo kao spasioci, smo ih poslali na Kosovo iz Bosne, specijalna jedinica ušla na aerodrom Slatinu, Bog zna kako, dok su pokupili to što su imali tamo, posle toga su se i oni pokupili i ostavili na milost i nemilost taj narod tamo. Nema šta, neće da rizikuje ni jednog svog vojnika. I šta sad mi? I sad ti američki vojnici u stvari su glavna brana ekstremistima koji postoje. Znate, to je evidentno. I sad mi treba da ga kažemo, e sad, mi ne možete ni... A ovo, humanitarci koji hoće imunitet. I sad treba da se izjednačave, ako imamo interes, ako država odluči, ja ću se boriti protiv, ali imaju pravo da odluče. Znači, ako parlament, vlada, donese odluku, kaže, mi ćemo vojnu bazu da pravimo rusku. Ja ću izaći, borit ću se i govorom, i izaći ću na ulicu, jer smatram da je to pogubno za Srbiju. Ali to je moje pravo. A ja ne mogu da odlučujem šta će Srbija uraditi. I po meni to je nepotrebno petljanje, komplikovanje, usložnjavanje naše pozicije, dodatno deklarisanje, obznanjivanje ruskog uticaja kod nas, prst u oko evropskim i evroatlantskim. Mislite bi to ćutali? To odmah bi se, znači organizacija odmah kreće. Nema tu, pa to je naivno ako neko veruje da vi to sad kao, vi ste neutralni, pa vjeruje. Prosto, šta će humanitarcima imunitet? Šta pored aerodroma je jedna solidna zgrada, lepo osređena, pripremljena za neke druge stvari, gde imate indicija da se ima u vidu nešto, znači to su podaci koji su doprli do američkih država. To nisu njihove vizije. 5 godina niko nije ništa uradio i onda odjednom pritisak da se imunitet dobije, znači da se ima informacija da tu postoji pretenzija da se tu promeni situacija. Naravno, da je to tako jednostavno, država bi već donela odluku da li da se da ili ne. Pa mi vidimo lobiranja, imamo potpredsjednik, prvi potpredsjednik vlade u više navrata se zalagao za to retorički, bar ja ne znam za verovatno kad dođe tamo kod predsjednika ili obližeg premijera, on onda kaže jednu reč pa učuti. Ali ovako on javno istupi, kaže mi to trebamo da damo i tako, i vrlo lako.
Ja odmah pomislim, reku, blago nama, tako dalje, i odmah se zabrinem kako to će sve se odraziti na običnog građanina. Znate, poenta je, država postoji za sve nas. Ona ne postoji za samu sebe. I za imaginarne interese koji će nekad doći i ostvarit ćemo ih. Sada živim u ovom trenutku. Ja moram da vidim perspektivu, moram da osjetim svetlost na kraju tunela. Samo tad ima smisla i vladati jednom zemljom i pričati u pozitivnom smislu. Gospodine Miletiću, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama. Sad ćemo da pogledamo vesti, onda se vraćamo u studio, razgovaramo sa novim gostom.